A što mi rešavamo? To je jedan fenomen. Ja samo vas da pitam. A samo da završim ovde oko belgijskog fudbala. To je tek poseban šok. Pogledajte novine naše. Kaže Saša Janković je preuzeo Standard iz Liježa. Umalo me infarkt ne udario ono veče. Kad sam to video. Što tako dobijaš to lično? Čovjek koji je vodio Lokeren. Upropastio Lokeren. Ispao iz lige maltene sa Lokerenom. Nije radio nigdje jedno dve godine, odjednom je vaskrso na klupi Crvene zvezde. Naravno, zbog njega smo izgubili tu titulu. I jasno je bilo da kad je on na klupi, da od titule nema ništa. To sam, da budem pošten, njemu u lice rekao kad smo sedeli. Onda je preuzeo Mechelen. Ja sam tebe pitao, koji poznaješ istoriju belgijskog fudbala, šta je Mechelen, kakav je to klub i tako dalje. Jedan od četiri kluba u Belgiji. Svake godine, kada počinje prvenstvo, vidite intervju njegov u žurnalu, kratak, išamo na treće ili četvrto mesto za Ligu Evrope i tako dalje. Sa Mechelenom završava obavezno na dnu tabele. I šta se onda dešava? Preuzima Standard iz Liježa. Pa ko je to vodi? Pa dobro, neka kombinacija. Pa meni je jasno zašto. Pa ima čovjek Šemu, šta sad? Pa nije on kriv što ima Šemu. On rođak belgijskog kralja. Ja samo da završim, to i hoću da kažem. Ako belgijska država i belgijska javnost i društvo to dozvoljavaju i čute na tako nešto, onda nemoj da se čudeš. Onda ne treba belgijski građani da se čude što imaju terorističke napade i što su im službe zatajile. Pa naravno da su zatajile. Kad oni za ovakvu stvar ne reaguju, onda je naravno da je tamo sve zatajilo. I policija i bezbednost, sve je zatajilo u Belgiji. Molim. Mogu ja jedno pitanje? Znači, ja stvarno nisam stručan za to, sad ovog reprezentacije, ja nisam takav pesimista. U toliko belgijskih igrača. A dobro, ali mislim stvarno, aj sad. Francuski. Terorizam. Razumio i Saša Janković. Znači, meni ovde bitno... Mister 3%. Znači, ajde.